možeš da veruješ da jedna životinja može da promeni život. I dalje ne mogu da verujem, ali ta životinja je golub. Golub o kojem sam pričao je stanuje i sve će nas uništiti. Neko treba da ga zaustavi. A taj neko, si ti. Nisi mislio da si biti tako lako, Zani? Nisam siguran da mogu ovo. Ja nisam osoba koja može da ga zaustavi. Ti si ta osoba. Sad me uhvati za ruku. Zar si mislio da kuovo uraditi bez pratnje? Poznać moje golubovitje. Da li ti shvataš, Gocu, da nama treba behind the scenes? Da. I sad gledamo behind the scenes. We got 'em! Ali Gordana, ja ne verujem u sebe. Šta ako se pupujem u gaći dok ga budem napadao? I sve će nas uništiti! Neko treba da ga zaustavi. Taj neko si ti. Neko treba da ga zaustavi i taj neko si ti. A epsko. Deep bro, you have to save the world bro. Neko treba da ga zaustavi, taj neko si ti. Ti razumeš koje stanove. Ti razumeš da čovječanstvo zavisi od njega. Neko treba da ga zaustavi. A taj neko si ti. Bravo! Bam, ajde još jedan prekinao sam te. Čekaj da snim setup. Ako si ti na cliffhangeru, u stvari si popila sa ovom sakciju. 3, 4, sad. Rekao sam Goci da je bumerang, ali nije. Gde si stanuje? Šta kad ću prestati? Ne znam. Ljudi, stanuje nije sam. Ima i podršku, slušajte ovo. Ajde, nadam se da je snimak. Ajme sunca. Ljudi, ako se pitate kako danas imam na posao, ovako. Iskreno, ljudi, ne znam kada će se navići na vlogovanju javnosti. Znate na šta se još neću nikad navići? Na to da nosim stvari koje nisu stuberi stvari. Iskreno, ljudi, kad god obučem tako neki džemper ili nešto, pošto sam IKEA kupio ono 10 džempera, nikad ih ne nosim. I tako se osjećam čudno kad ih obučem kao da to nisam ja. Toliko sam se navikao i toliko mi prije duksevi. Ali ne bojte se. Ispod su vukovi. Brutalan dan na poslu, ništa naravno nisam snimao, još uvijek me drži muka od onog jučerašnjeg treninga, tako da se opet kod cijelog vikenda svaki dan moram da treniram da bi održao taj ritam. Ćao! Oh my god, imam problem! Nisam ništa snimio na poslu, iskontao sam zašto ništa nisam snimio na poslu. Zašto li? Suprotno toga. Do sada sve stvari koje sam radio na poslu su bile manje više, sad neš i odradiš, to je samo vrijeme da odradiš. A sad sam dobio projekat, moraš da razmišljaš da bi ga rešio, znači moram kreativno da razmišljam, moram da smišljam neke ideje. I brate mili, nemam da razmišljam o snimanju. Ništa nisam snimio za klip, zašto samo razmišljam o poslu, što je dobra stvar, ali vlog će propadne. I uvek, znaš da uvek snimam, pre posla i posle posla. I danas posle posla idem kući sad... Ne mogu ništa kažem, samo o poslu razmišljam. Pričam o poslu, šta si radio? A ne smiješ to pričati? Ne smiješ pričati šta sam radio, zašto je to nova kompanija, ne smiješ da revealujem, brate. Moram se prebacim na youtuberski mozak, do sad sam bio korporativan. Znaš kako imam dobar projekat, da će reći trajan, a vama neću. Dobar dan i dobrodošli u drugi deo vloga. Kao što vidite, napolju je pao mrak, zato što ja umoram ko konj, bro.
Ne mogu više kukam, znači ljudi, moram ući u kondiciju, žao mi je. Strpite se, bar još nedljipa dana ću da se raspadam i onda posle toga ću biti savršen, nadam da, se. Da, pročitala sam komentar neko zašto treniraš i zašto si zaposlen, bit ćeš zgodan poslovan čovjek. Šta mi, šta ću ja prvo da radim? Da. Sajk. Ajmo, gotu, nabij mi kompor. Kuka, sad kuka gora. Ja mislim da to tvoje teže. Koji kadar, man? Ajde snimaj. Ti vada stođi ovakva. Ti vada ako uzmeš. Aj, sve me boli. Znaš, me boli svaki deo tijela. Znaš, ti nemaš kondicije. Koca, aj šetamo sa mnom. Ajde. Može? Može. Ono, legit, ozbiljno si. Ozbiljno. Gotovo prvi put prelazi na dobro. Nije clickbait, rekla je preću. Rekla je da. A možda ideš simetrično gotovo. A boli me ruka, nego držam kameru, bukut. Što ja samo kukam u ovim vlogovima? Samo kukam. Ljudi, gotovo je, gasim kanal. Znaš koja je tvoja vas bio? Kao ubiću se. Znaš... Ovi deset. Aj, ugasim kanal, znači samo kukam, brate, ne mogu da snijem, znači nemam energije i... Znači, zašto telo ljudsko, brate? Pa samo tvoje telo. Žene dobijaju menstruaciju i u najgorim su bolovima, pa ništa ne kažu. Da, ti znaš oko mene boli. Da si ikad imala 120 kila i upalu od 100 kila mišića. Aj, možda 90 kila mišića. Ti nemaš 90 kila. Znaš koliko je to kad te boli 90 kila od jednom? Znači, ajmo odspavati pa ćemo nastaviti da se njemu dajmo. Znaš kako je satisfying, brat? Kako ti na tome možda spavaš? Kako ti na ovom? Uraz, malo me falo, zaspam malo pre. Ljudi, iskreno, onaj trailer na početku je bio dobar, tako da oprostite mi za ostatak klipa, nisam svoj. Sutra ide brutalan klip, stvarno. Sutra ide onako iznenađenje za vas, ide nešto ste tražili iz duže vremena. Nije veritba, chill bro. Ako budete pisali veritba, veritba clickbait, to ćeš još jedan 10 puta. Hoćeš ti snimati kad me budeš verio? Snimit ću sigurno, onda ću objaviti, ne znam. To nije clickbait, to klip brutal. Kako smo mi onda završili, ali ako iskreno? Pada. Ej, jesam rekla da ću pasti. Pa nisi pala. Pa jesam, skliznula sam. To nije pad, brate. Pa to, da se nisam držala, ja bi pala. Što se ne bi držala? Pa ti se ne držiš, pa ne. O, si skočila glas, slabe, brate. Znaš šta, ljudi, nije zanimljivo, moje oko? Da glumim šta sam danas radio na poslu. A šta radi tvoj šef? Moj šef je ovako. Ja sam danas pravio animaciju, to smijem da kažem. Pravio sam animaciju da se drva mrdaju. Wow, adult job. Zvuči jako onako, uo, ću ja tam da radim da mrdam drva, uo. Šta mi se živ? Jeste. Nije? Mrtaj. Dobro večer i dobrodošli u Misao dana. Ključ uspeha ćete naći ispod budilnika. Može. Ovo je nešto s čime sam ja dugo, dugo imao problema i nešto na čemu trenutno radim. Znači, u zadnjih nedelju dana sam uvek ustao 3 do 4 sata pre posla. Želeo sam da ustajem pre 5, nisam uspeo, sljedeće nedelje se opet se potrudim. Ali sam svaki put ustajao oko 6 i svaki put sam pre posla uspeo da izmontiram klip. Mislim da ta priča može malo se proširi i mislim da se može proširiti na to da disciplina je ključ uspeha. A ustajanje rano ujutru je jedna od ključeva uspeha. Nekom ne odgovara da ustaje ujutru, a neko može samo izgovor ima da mu ne odgovara. A jedna stvar je sigurna. Ako u svoj život ubacite male navike i male discipline koje vas vode u dobrom pravcu, dok god budete gradili na tim malim navikama, na tim disciplinama, da one postaju sve veće i veće, to je veća šansa da stignete tamo gde ste krenuli. Znači, potrebno je 21 dan da radiš nešto, dobro, da bi stvorio naviku. Dobro. A 90 dana da bi ti to postalo stil života. Šta je zanje što si ti počela? Da, montiram. Ne, montiram više 90 dana. A kad sam prešla ti 90 dana, onako počela sam drugačije da gledam filmove. Ako gledam kako su izmontirani, gledam kako su snimljeni. To mi se promijenilo posle 3 mjeseca. Odem u pizzeriju, kupujem pizzu i oni imaju TV i ja vidim spot i gledam kako je snimljen. Da li one take, da li nije one take, da li ima cutove, tako nešto. Nice, bravo. Eto ljudi, čuli ste, to je misao dana, pa vi je uzmite kako god vi želite. Napišite ako imate nešto još da dodate u komentarima, obožavam čitam komentare o filozofiji našoj. A to je to što se tiče ovog klipa, nas ste uživali. Peace, ospad. Da ustanem rano ujutru. Aha.